E, zdravo. Mislila sam, ali ti imaš posla, pa mogu je malo kasnije. Ma ne, nisam ja mnogo zauzet, samo ti pričam. A šta tu radiš? Pa prišivam svoju senku, ali ostao sam bez nje, pa... Ej, pa to bi mogla ti da mi ušiješ, ha? Hajde, probaj. Evo ti igla i konac, pa probaj. Hoću ako mi objasniš šta to znači. Hoću. Ovo je knjiga o Petru Panu, dečaku koji nije hteo da odraste. A meni je dosadilo da budem odrastao, pa sam hteo da budem malo Petar Pan. I desilo mi se isto što i njemu. Ostao sam bez svoje senke. Te noći sva deca su, kao i uvek, bila u krevetu. Baš te večeri Nana imala izlaz, tako da je gospođa Darling sama okupala decu i potom im pričala priče, sve dok jedno za drugim nisu opustili svoje ručice koje je ona držala i odleteli u zemlju snova. Sve troje su bili tako bezbedno i ugodno smešteni da se ona samo osmehnu na svoja strahovanja, smirano sede pored vatre i poče da šije. Prozor na dečijoj sobi se otvori i jedan dečak se stvori na podu. Pratila ga je nekakva čudna svetlost, ne veća od pesnice, koja se raspala po sobi kao da je živo biće. Gospođa Darling vrisnu i kao na poziv zvona vrata se otvoriše i Nana uđe, vraćajući se iz varoši. Ona zareže bacivši se na dečka koji lagano iskoče kroz prozor. Gospođa Darling ponovo vrisnu, uplašivši se za njega, jer pomisli da je slomio vrat i otrče na ulicu da potraži njegovo malo telo. No njega ne beše tamo. Pogleda gore, ali u mrkloj noći jedino je mogla da vidi nešto što joj se pričinilo kao zvezda padalica. Vratila se u dečiju sobu i zatekla Nanu s nečim u ustima. To je bila dečakova senka. Nana se nije dvoumila šta s njom da učini. Okačila je napolje u prozor, misleći on će se sigurno vratiti po nju, daj da je stavimo na mesto odakle može lako uzeti kako ne bi uznemiravao decu. Nažalost, gospođa Darling nije mogla da je ostavi da visi napolju na prozoru. Ličila je na opranu rublju i kvarila ceo izgled kuće. Pomisli da je pokaže gospodinu Darlingu, ali on je s mokrim ubrusom oko glave da bi mu se mozak razbistrio, računao koliko će da koštaju zimski kaputi za Johna i Michaela, tako da bi bila šteta uznemiravati ga. Osim toga, ona je pouzdano znala šta će on reći. Tako mora i biti kad čovjek ima psa za dadilju. Eto, tako je Peter Pan ostao bez svoje senke. Bio je veoma nesrećan. Posle se vratio po nju u kuću porodice Darling, gde mu je devojčica Wendy zašila tu senku. A onda je on sa njom i njenom braćom otišao u zemlju Nedođiju i tamo su doživjeli puno avantura. Gotovo. Da probam. Pa nije gotovo. Pa nije gotovo, eto vidiš. Ne ide. Ne može, pa znam. Više ne mogu da budem Peter Pan. Ne dođe. I to piše. Evo. Odmah nadesno, reče Petar, pa pravo do jutra. Nekad sam tačno znao gde je to, a sad mi se čini da se malo prestar da bih umeo da je nađem. Međutim, možda ti možeš. Dovoljno je samo da sačekaš Petra Pana pa da zajedno odletite u tu zemlju Nedođiju. Odrasli, nažalost, ne mogu da lete. Ko je napisao tu knjigu? Knjigu napisao James Matthew Barry. Pre ove knjige napisao je knjigu Bela ptičica u kojoj se spominje Petar Pan. Decembra 1904. godine održana je premijera komada Petar Pan. I taj komad je doživeo ogroman uspeh. Kasnije je Barry napravio zbirku od 6 priča pod naslovom Petar Pan u Kensingtonskim vrtovima. A posle toga uzeo je svoj pozorišni komad, malo ga preradio i napisao roman Petar i Wendy. To je ova knjiga Petar Pan u izdanju Prosvete u biblioteci Kadok. Lepa knjiga. Da li je tvoja? Nije, pozamio sam je iz biblioteke. Vidiš, neko je mislio da je najlepša knjiga na svetu. Pa je to i napisao. Valjda da bi oni koji nisu pročitali odmah znali u čemu je stvar. Samo nije mislio šta bi se dogodilo kad bi svi mi koji pozamljujemo knjige iz biblioteke pisali po njima šta mislimo.
Onda se ne bi videlo šta je napisano. Pa da, i onda ne bismo saznali šta je dalje bilo sa Petrom, Wendy, Johnom i Mikeom, kako su odleteli u daleku zemlju Nedođiju, kako su se tamo borili protiv gusara, kako su živjeli sami bez odrastih i onda o dvoboju između Petra Pana i strašnog kapetana Huka koga je proburazio, pa je se borio s njim, pa sa onim krokodilom koji je progutao sad, još mnogo toga, pa ne bismo saznali kako su se vratili kući i šta je posle bilo sa Petrom i Wendy. Kakva je to knjiga? Uzmi pa pročitaj. Postoje mnogo izdanja o Petru Panu, a Walt Disney je napravio o njemu i crtani film. Ovo su slike iz tog filma. Znam, ali ne mogu da odem. Odrastao sam. Mogu samo da čitam i da se prisjećam kako je to bilo. A i to je nešto. Onda ja odem. Čekaj, gde ćeš? Kući. Idem da čitam o Petru Panu i da ga sačekam. Možda će doći. Čitam. I čekaj. Doći će sigurno. Nije se još desilo da ne dođe. Zdravo. Zlato, a knjiga je da se čini.